Danas u gostima imamo jednu divnu damu koja nam dolazi iz Beograda. Njeno ime je Jelena Kovač-Krkić, profesionalna glumica iz pozorišta Anceta Jelenica. Jelena, dobar dan. Dobar dan. Recite nam kako ste i kako ste putovali relacija Beograd-Vlasenica? Sjajno, mi nismo prvi put u Vlasenici, s tim što smo sinoć igrali predstavu na Palama, pa smo danas sa Pala došli ovdje kod vas. Recite nam šta predstavlja ova Dorina avantura, predstava koju ćete vi izvesti u Vlasenici? To je predstava o ljubavi i prijateljstvu i o jednoj vrlo aktuelnoj temi današnjeg vremena, mobilnom telefonu, magija crnog ekrana koja je zaposela svu decu, da kažem, pa čak i nas odrasle. I u ovoj predstavi Dora i njeni drugari pokušavaju eto da nauče trola koji je stalno mrzovoljan, igra igrice na telefonu, da ga nauče ljubavi, prijateljstvu i o tome kako je mnogo lepše igrati se sa drugarima napolju nego držati mobilni telefon u rukama. Recite nam, putujete po Republici Srpskoj, gdje ste bili, osim Vlasenice, gdje planirate još da idete? Pa znate kako, maltene ne postoji mesto u kom nismo bili, mi mnogo volimo da dođemo ovde. Evo, sinoć smo bili na Palama, bili smo, eto da kažem, u skorije vreme, u Laktašima, sutra smo već u Bosanskoj Gradiški, sutra. Pa stalno putujemo, mi smo stalno na točkovima. Dobro. Jelena, kako je to došlo kod vas kad ste imali možda 18-19 godina da se odlučite da se bavite umjetnošću i glumom? Ja sam se odlučila mnogo ranije. Ne. Jeste. Još dok sam bila u osnovnoj školi i to u nekom trećem ili četvrtom razredu, već sam krenula u studio glume čuvenog Bate Miladinovića i eto tu sam napravila, da kažem, moje prve korake. A glavni krivac za to je moj rođeni brat koji je 8 godina stariji od mene. On je također bio u studiju Bate Miladinovića, onda je upisao akademiju u Novom Sadu i ja sam sve to posmatrala i njega i njegove kolegije i eto, zarazila se. Recite mi, kako su teka vaše studije? Kako izgleda? Ja sad smo završila pravni fakultet, to je monotono dosadno, iskreno. A tako jedna kreativna oblast, gluma, kako su protekle 4 godine? Sjajno. To je jedan od lepših perioda u mom životu. To su sjajna druženja, divni časovi, svakodnevni odlasci u pozorište. Zapravo, posle svakog našeg časa glume, mi smo u ateljevu 212 imali časove glume i posle svakog časa mi smo odlazili, podrazumevalo se da odlazimo da gledamo pozorišnu predstavu. Tako da, eto, prosto mislim da je to mnogo uticalo, dobro, ne mogu da kažem na odrastanje, ali eto, na neki naš pravac, neki naš put. Mi smo ovdje malo zbog rata koji se desio u Bosni izgubili tu naviku da idemo u pozorište. Kakva je situacija u Beogradu? Deca vole da idu u pozorište i mogu da vam kažem unazad, eto, sigurno nekih 7-8 godina sale su pune. U Beogradu i u kulturnim centrima i u pozorištima, ali sam to primetila i ovdje. Čini mi se da deca vole, nama je ovo treći put da dolazimo kod vas i zaista nas prihvate sjajno i dečica i njihovi roditelji i uvijek je pristojan odziv, oni sve vreme učestvuju, baš se raduju predstavama i meni je drago, stvarno mi volimo da dođemo kod vas i drago nam je kada je puna sala. Da li je zanimljivo baviti se glumom u dječjim pozorištima? Jeste. Veoma zanimljivo. Koliko je potrebno da animirate male ljude, male velike ljude, je li to malo teže nego starije? Jeste, sigurno. Ja kažem, teže je igrati predstavu za decu nego predstavu za odrasle. Nekako čini mi se da se mnogo više dajemo, jer opet zvuči kao fraza, ali zaista decu ne možete prevariti. Oni sve vide, ako se 100% ne date, oni vide da je to lažno, da prosto izgube interesovanje za predstavu. I eto, zaista se dajemo 100% i oni uživaju u tome i mi zajedno sa njima. Pretpostavljam da u vašim predstavama ima dosta i muzike, i igranja. Ima, trudimo se, deca vole muziku, vole igru i onda se mi
eto, trudimo da bude dosta i pesama koje su prilagođene predstavi, tematski, i ima dosta koreografija. Trudimo se da budu i lepi šareni kostimi, da bude scenografija koja prati tematiku predstave, i onda, eto, to bude jedna lepa celina. Da li postoji neka uloga koju ste vi od mlađih dana priželjkivali i odigrali, ili malo u taj segment da zađemo, nešto vaše intimno, što biste voljeli, u čini bi htjeli da učite? Mnoge. Bilo ih je mnogo. Na akademiji sam igrala sve te likove koje sam želela, eto, prosto se tako desilo, i posle akademije ja zaista uživam u svemu što radim. Da li su to predstave za decu, da li odrasle, ja eto radim i sinhronizacije nekih serija, radila sam i sinhronizacije crtanih filmova, i to je takođe veliko iskustvo, tako da iskreno ja u svemu tome uživam. A recite mi, koga vi volite kao glumca, glumicu, reditelja? Nekog stranog, nekog domaćeg. Meryl Streep, na primjer. Meryl Streep, to mi je omiljena glumica. Naši glumci su zaista sjajni. I ovi mlađi, i stariji. Mislim da mi zaista imamo onako baš kvalitetno glumište, da kažem. Mm-hmm. Da li nekad ovako vikendom odlučite da odete sa prijateljima ili sa nekim malo u atelje 212 ili da, medije, pa da, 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 volim da idem u pozorište. Naročito što imam dečaka koji ima 15 godina i zaista se trudim, on je išao sa mnom, uvek gledao predstave za decu, a sada, eto, vodim i njega u pozorište da gleda i moje kolege sa kojima ja baš sarađujem, a i ovako gleda predstave, baš ga vodim redovno. Naprimjer, Nušićeve predstave je gledao, sad sam ga vodila da gleda, evo, poslednji put smo gledali Gospođu ministarku. I on je uživao i voli. Živku? Živko je glumio Goran Jeftić. Goran Jeftić? Jeste. I zaista je fenomenalan, sjajan, i eto, moje dete, predstava dugo traje. Poželeo je sa drugom i drugaricom da ide još jednom da pogleda predstavu. Sada se snimaju proteklih par godina brojne serije, RTS ili Superstar televizija. Dosta mladi glumaca ima u serijama. Vaš komentar vezano za to? Ja kažem, meni je drago što se toliko snima i što ima više posla i za mlađe i za starije glumce. Čini mi se, eto, unazad 3-4 godine, onako da se baš snima dosta, i ima dosta mladih kolega, talentovanih, i to je zaista za svaku pohvalu. A recite mi, koji je vaš omiljeni film? Ima ih mnogo. Ne bih sad znala. Ostavi okruga Madison. Joj, da, na primjer. Da, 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 na primjer. Ima dosta, ja volim da gledam filmove, ali ipak preferiram pozorište. Naravno, a muzika? Muziku volim da slušam, naravno, to je sastavni deo života, i volim stvarno od klasike do roka, popa, a evo sada i dečije pesme, u njima i uživam takođe. A recite mi, molim vas, kako je vaša reakcija na ovo, ja ne znam kako se imenuje ta vrsta muzike koja je sad popularna po diskotekama, ja kažem, vibriraju glasovi, neki su ritmovi orijentalni, nešto se dešava, nešto su u tekstovima, pominje se kokain, pominje se, mi smo bili mladi, pominjala se isključivo ljubav, a sada jest neke destruktivne stvari. Jest, to je stvarno strašno i nekako prosto toliko daleko od mene i kompletno naše generacije, ali vidim da ove mlađe generacije htele, ne htele, to im se tako nameće. Eto, ja se opet vraćam na moje dete, mi smo upuštali domaći rok, evo, i strani, naravno, i evo, on će sada ići 15 godina ima, to je upravo ta generacija koja tu muziku sluša, i evo, on je išao i kupio karte za koncert Parnog Valjka, i moram da kažem da sam jako ponosna na to, ali ovo je zaista, prosto ne znam ni kako bih taj pravac nazvala, ali mislim da je to nešto što je kratkog daha, bar se nadam da će to proći i da ćemo se vratiti nekoj kvalitetnoj muzici. Mislim, i mlađe generacije, mi nismo ni odlazili od te muzike. Da li mladi odlaze u Beogradu ili u Srbiji, recimo, na koncerte klasične muzike?
Pa odlaze. Odlaze čak i, primetila sam, i organizovano odlaze, gledaju i slušaju operu u Narodnom pozorištu, balet, tako da to je zaista za pohvalu i mislim da to negde kroz školu, eto i nastavnici, profesori, bilo bi lepo da ih upute i onda oni vide to, steknu naviku, dopadne im se, ali prosto eto znaju šta je i o čemu se radi. A kako izgledaju ti izlasci u Beogradu po splavovima? Mi smo daleko od Beograda, možda neko putuje. Ja pretpostavljam da vi baš i ne izlazite po splavovima. Ne. Kako se tamo muzika puša? Pa upravo ta o kojoj smo pričali. O kojoj ne znamo šta je. O kojoj ne znamo šta je. Naravno, postoje splavovi gde se sluša ova kvalitetnija muzika, ali uglavnom se sluša ova muzika. Neobična. Da. Jelena, šta da poručimo našim sugrađanima i mlađim i starijima, nešto vezano za pozorište, za umjetnost, našim Vlasinčanima? Ja bih pozdravila sve Vlasinčane, pozvala bih na našu predstavu, da dovedu svoju dečicu, mislim da će naučiti nešto korisno. Mi se to u našim predstavama trudimo, da uvek prenesemo neku poruku, u ovom slučaju to su ljubav i prijateljstvo. I ne samo u ovom, uvek ljubav i prijateljstvo. Poštovani slušalci, bila je to Jelena Kovač-Krkić iz pozorišta Anceta Jelenica iz Beograda, a mi vama zakazujemo sastanak ponovo za 7 dana. Prijatno. Sa Marijom u 2.